Pozdrav svima, ja sam Karlo Maločaj. Ja sam Andrija Žunac. Ja sam Mihael Kuzmičić. Ja sam Lav. Moje ime je Josip, u filmu Škola koja ne postoji, moj Marka. Ovim putem bi vas htio sve pozvati da nam se pridružite na projekciji filma 8.9. u 20:30 u Karlovcu na Foginovom kupalištu. Tako da dođite pa ćemo svi lijepo zajedno pogledati film, malo se podružiti, ekipa filma će biti tamo i tako. Nadam se da se vidimo u što većem broju. Ćao. Vidimo se. Thank you.